Ali ono što bih ja recimo što teolog nije znao, ja bih prvo pitala Elektru... A, pričamo o toj emisiji gde... Pa dobro, okay. O toj emisiji ili uopšte... Pa ne, gledalce. Moje pravilo je kad pričam s nekim da znam im i prezime, tako, mislim. Okay. Tako da bih ja zamolila Elektru da mi kaže kako je, zvuči kršteno ime, kako, koje je zapravo kršteno ime? Prvo, ja nisam krštena, to je prvo i osnovno. Druga stvar, u pasošu mi je ime Elektra Elite. Da, nebitno je što je u pasošu i na tramvaju piše Beobanka pa nema para. Ne, ja se Elektra Elite... Mene zanima, znači, u redu. Mi sad ovde pričamo, s jedne strane kršteni, s druge strane nekršteni. Tako. Ono što je meni, nije stvar ni u tome što si ti promenila, ja imam utisak da je tebi tesna koža i da si ti promenila pol, ali nije to promeniti pol, ne može da se promeni pol, jer ne može čovek da ima orgazam kada se operiše. I ti to znaš.